Ja sam izbjegavala odavanje. Zašto? Jedan put me jedan napastovu. Jo. Napastovu me. I odmah nas pokvario sve. Rekao ja njemu, kad se započeo, hajde napraviti. Kao, neću, što? Kao, što mi hoćeš? Pa, Irko, marš od mene. Tako i bilo, ja pomislio, neću više nikad, ne treba mi nikakav muškarac. A on poleti, aj tam, poleti vam da upanje. Rekao, dragi otac, pa što tak? Kaže, straj me, oj, ubit će me. Neće im, rekao, ne dojim, Bog. Nek je sam pošalje od odgoronu granatu, rekao, ja sam jaka. Ja će zgrabiti ovako u ruku i bacit će je dalje, neće tebe ubiti. Kaže on, pa baš je tak, jes! Ja imam moć, jaka sam, još sam bila jaka. Kako tebi ime? Kako je tebi ime? Ime Devleta, zove na dva imena, Devlo i Devleta, tako od moje tetke ostalo ime. Ajde nam zatvori samo. Eto! Ovo je skrin, jel? E, hajde, hajde. Aha, ima ovaj beton, jel? Ima tu primoš, skroz primoš i tu kola, osaj tepsu. Evo, ja spuse na igralište, na sunce. Ja. Eto, neka bude na točku. Znači, mi smo tebe gotovo do ovog kući. Ja. Jesi šta teško nosila? Pa nauzimala sam, a... Evo, ovdje... E, ima klupa. Ja. Ima, ovdje bude... Onaj, kad budu utakmice, teferici, ovdje bude narod, ovdje bude narod. Ja. Na onaj postim, pa sam sebe nauzimala. Ludo volim hurme. Kad sam bila mala, neko mi dojde u kuću, evo gor sam onom selom bila mesela rava. Neko ženski kaže ona meni, drži, hoćeš ovu. Rekao, ko je? Kaže ona... Hoćemo ovdje isjesti. Ja mislim, daj sigurno, ne. Jest, čvrsto je. Vake veliko nešto, rekao, hoću. A nemam pojma šta je. I ja, kad kažem hoću, ona uzije i raspolove. Kada to je bila hurma. I ja sam hurmi iz sebe nauzimala. Vidim, ja to je pol kile. Ja i ovaj Neven. Namažim se, toliko mi pomogne. Šta imaš negdje, probaj na koži, jel? No, ako imam, nek se namažim. Jaba. Ja sam sebi hurmi još nauzimala. Ti si uzela kilu. Kaže mi sestra ova gor Fatima, još sam ovije vrstije. Ovo je lijekove i tu. I kiselog kupsa. Jesi pogodi, jesi. Uzi ja tamo ne zizi kada aptijeki, reka, haj. I jesi. Smokve. Čekaj, nisi imala svog kiselog kupsa. Tu smo mi imali kad smo bili zajedno, roditelji, ja. Braća, sestre. Bilo nas je, pitao me tamo neko u kafani, koliko je vas bilo djece, vas roditelji, rodilorku. Bilo nas 12 djece. Kaže, kako tu poruku fino. Osmjera su nas odhranili roditelji. A četvoro je umrlo, mali. I tako. Hoćemo sjesti? Možemo i sjesti, možemo i stajati. Ajde, ako ljubi kako je lakše, ja mogu stajati, ja sam do sad sjedio. Neći idio od auta. Boli mene noge. E, hajde sad da sad se, hajde onda sad evo da se upoznamo zvančno. Znači, ja. I s kim sam u društvu, kako se zoveš? Ona, ja sam Husitić, Devlo i Devleta me tak zovu. Pravo ime? Ja, Devleta, na dva me imena zovu. Koje je drugo? Devlo i Devleta, tako aha, me zovu. Aha, ali čuj Devlo. Ja. Što Devlo? Kaže mi, hoće, kako sam išla u Mejtev, kako je tebi ime, rekao ja, ne znam, kažu, djeca se smiju, pokaži ime ti je Devlo, rekao nisam ni znala. Kaže, hoće, ne mere,
Devle taj pravilno ima. Ja, žensko dobu. Ime. Ja, žensko ime. Ja. I moje tetke. Ime tvoje tetke? Ja, bila ona na Vitlacima moja tetka. Ja sam tako učila u Mejtefu, bila nam onaj starinski Mejtef. Odmah niže kuće, sad gdje mi je ona sestra Čimka dol. I učila sam, volim učiti klanjat. I to mi pomaže. Održava, ovdje malo i kondiciju. Održava me i gotovo. A koje su ti godine, devo? Malo, eto, nekulturno. Ja sam, nije nekulturno. Ja sam rođena 16.10.52. 50? Tebi 70 godina, devo. Pa ne znam, pita me ovaj sestrić Suljo koliko te godine, ja njem tako. Ako ne znam ni zračunat, znam ti tako reći. Mislio sam da si mlađa, u licu mi izgledaš ovako, što bi kazalo, ono, zategnuto. Ali to, ja dojdem, evo ovdje izvor, evo voda. Ja, voda, eno izvire, vidi se, ja, voda za piće piše. Ime onda, ja ludo vodu volim. I od malena sam čuvala, onaj, najprije, po možda mi je oko 4-5 godina bilo. Isto je godina ima njiva gdje mi je bratić Edhem. Neko dotira 4-5 ovaca, samo što mi reče, eto ti čuvaj ovce. Ozbiljno. I ode ono, uj šta, kako ću ja samo ti ostavi. Samo ostavi. Kad ja zgledam, aj, u mene su opanci, dobro i čorape, mi brato saple, tu je dok... A dotad su je bosi nogu hodale. Nemo ići tamo hodat, e sad kad mogu uradit. Uovce gledaju u me, gledam ja u njih, kako ću ih čuvat kad ne znam. Ja pojdu drtat, meni bilo studeno, a ljeta, vidim trava imam. Meni je studeno, one mene gledaju, kažu one meni. Mi odosmo, ima još ovaca, idite. I one su meni zdimile gor, od mene odošije. Šta ću ja sad moram plakat. Ja sam plakala, odoši mi u ovca, šta ću. Rko... A koliko stašno godina imala, sjećaš li se? Pa nisam, nije bilo pojma, prvi razred krenem. Mala, bilo mi je, bila skroz oko 4 ili 5 godina bilo mi je. Moja devo, moja. Jer evo gorova suljna žena Šerifa, dojde njoj sestrična, tak toliko je 4 ili 5 godina. I ona dojde sa mnom, se ispriča, hej, kaže, ode vam, hajmo pričat. Rko, hajmo. A ovce odoše? Ja, i ovce su otišle gori i ja moram i za njima poleti, poleti. U, one su brze, kad ja gori imaju oni ošlame, onda je put bio jasrečki. Tamo, one su donle došle, rekao, ja se moram vratiti, ovak, pudim plakat. Odo, ja, rekao, mala, ja, rekao, kako ću, rekao, odo mami, kaže mi, pobjegle mi u ovce, i eto. Ja dole mami tak kažem, kaže, hajde vam, aj sjedi, nek idu. Nadu one gori, ima nam njiva jezero. A ona je naučila otići u tu njivu? Eno, tamo gdje je ona jelovna, onda sam i vrla s konjem. Ima dogore dosta. A ne, onaj, čini se dosta, ali nema. Ovako djeluje daleko. Aha, ima cesta tamo za selo. A moraš i čokolo, znači? Ja, sa cesta, a može i pješe. Lijepo gor ima, onaj, prikoljeta narod odije, gor fino, onaj, jelovina, borovina, onaj, zrak. To je drugčije, ptičice crljuču. Ja bi čuvala, i ja onda narastem. I ja s nekim većim čuvam ovce, sad više ovaca. I to meni u krvu unišlo i ja čuvam ovce. Kaže mi sad nemoj ovce, hajde kravu. Zapri uz onu špak što je bio ovako liku i tu se sveže krava. Evo ti kaže krava, idi za kravu. Oj, bilo mi je bolje, rekao ovce. Nisu ni svijezane, ono, bile, stajale i odoše, ali kraju sad mora, mama, ne smijem, udarit će me rogovim. Neće ona tebe, kaže, uvoz, vodi je. Tamo nam je selo po vam, preko Hrastova je vam, Rovašicu zovemo. Oj, rekao, hajde. I ja, kravu, tako kako sam ja rasla, Ibru i krava rastu. Pa bila zajednica, dva brata, Fehim i Mubi, da. Munib. Sestra, najstarija Latifa, ona je rodila 9 djece, udala se u Šeriće. Bio sam i tamo. E onda je sestra Hatira, vamo ima poviš nemili, ja mislim, kolići. Dobro. Latifa je rodila 9 djece, Hatira je 7, ona je 48. A stariji su puno od tebe.
Pa ja, 48. Hatira, 46. Latifa, što je devetera rodila. Najmlađa je Mina vam u selu Brižđu. Ja dolu Kušlatu, ano, zakrao i sad sam narasla hoda. Isto ja vidim, muškarac ide, hoće vam mene. Begeni su te? Nije. Rekao ja, koji li je? Nije, ja sam izbjegavala udavanje. Zašto? Jedan put me jedan napastovu. Jo. Napastovu me. I odmah pokvario sve. Rekao ja njemu, kad se započeo, hajde napraviti, rekao, neću, što? Kao, što im hoćeš? Pa rekao, marš od mene. Tako i bilo, ja pomislio, neću više nikad, ne treba mi nikakav muškarac. I tako čitav život? Tako čitav život, poslije to. I radila sam, ne znam, i onda valjda od nahlade, ja sam se nahladila. I nahlađena je oko 10 godina, možda ili je 12 bilo, 13 otprilike. Kaže otac, hajde oprijemaj se, daj konja, ićemo u hraće, brat, žito, zrilo. Rekao, otac, dajme sačekaj, sad ću ja ovo oprat, onaj, samo podkošulju, dimije i košulju za tren. Česma, ona dobra voda prikuću. I rekao, objesim nasrg, srg, išu mi ovak debljinije. On nije bio... Da se osuši, ja? Ja, onaj štrik nije bio kod sad. Ma ja, nije toga bio. Ja objesim, haj, kaže, daj sad konja ištale. Ja konja ištale, prikuću i dol. I mi smo išli u hrajce, kaže, on, odi mi, pomozi sam, prvi tovar natrga žita, gors prva njivije. I na tovarit ćemo i ti goni, haj za konjem, a ja ću polake ću se i odmoriti i natrgat ću još kad dojdeš. I tri puta tu je meni daleko, tu dol. Eno tamo na što se zove tabašnica, vidi se ovak pravac, ono i dol još ići. I radila sam na što izreka ku crnac, i u zemlji se radilo, sve nam je bilo sa zemlje. To je meni bilo lijepo, ono, prirodno. On je šljive, on je bilo šljive, sve sam to ja jela u bašči. Jedno jutro, kaže moja mama, rahmetli, puno na sufra. Šta je keva s tobom, po ti ne jideš? Rekao, mama, ja nešto ne mogu jest. Kaže, ila te bit će rodit. Kaj je ošla u bašču i grana ošljivi, ona je pala ovako na zemlju. Ja sam sjela, malo i stranovita ona bašča. Ja sam sjela kraj one grane i jela šljive kako god sam mogla. Ja se najle mogu više. Ma kakve šljive da jede ovu hranu, bude ili trana ili šta nevsta i mama napravi, ne znam ja. Ili vrilica, vrilicu nisam volila. Prije... Šta je vrilica? Pita, vrilom se vodom zalije brašno i posoli se. I tu nisam ja nikad ni napravila, nisam je volila, neće ni praviti. Nisam ni vidio to nikad. Prvi put čujem, evo. Pa eto, od brašna i posoli se, ja mislim to je tako. I onda uzmije se, zalije se ključavom vodom. I izmiješa se to brašno i onda kad pojde hladit, ona to rukama snaha. Ali ja nikad nisam, ne volim je i neće ni pravi. I obično sam ja čuvala ovce, krave, po njivama se želo, kopalo. I ja sam ti ja... Kaže mi otac nešto jednog dana u bašči ili oko štalije. Kaže, hajde... Kaže, ajde rade. Ja sam otišla i radila. Kad ja primijeti, rekao, lijeđa su mokra, a malo je kosu, jak imam gor sestra. Nju je muškinja savladala, to je bilo prošlo. Udavala se, tamo u Brižđe, porodi se jedno, drugi put. I sve krvaju, a toliko se je htjeli, sve krvaju poruči, hajte poraj, čimke, čer imaju ime. Kaže, moja mama rahmetlima ne bi kabulila, kaže, za vas dunjalo, liko skočilo, hoćemo, a sad nećemo. I ništa, ona se vrati. Sa svekrom je išla u sjeno, onaj tovar, ja i otac smo svezali, on dol pod tovar, uzme on jedan bat povak priko sebe, pusti meni, kaže, ovaj bat, vamo, name, kaže, malo gurni bat. A ti ozdola ovaj uzmi i podigni, i tako ćemo natovariti konja. Konj je bio srednji. Bio prvo dorat, nakon manji, pa onda kobilu otac uzeo, Olga ju je bilo ima od Zavidovića. Kaže, kad sam je uzeo od one ženije,
bilo je dijete sa njom, kad je dijete počelo plakarku, dragi otac, pošto si je vodio po konjak i jame po dunjalu koji ima, po dano ne plače, ja kamo nemam konj. Olga. Kaže, po, mama se njegova pita, ja nju je dao pare, ja. Šta sam ja s njom posla uradila dolu kušla? S tom Olgom? Ja. Jesi orala, jesi... Nisam zaplug držala, ja sam je vodila. Sastavili da. S nekim drugim koji imao konja u selu. I sad mi par i kažemo... Aj, ti vodiš, a muškarac ja. Možda ono gura, jel? Bilo žensko, ona ja, ili otac. Žensko i ori? Otac je oruo. Aha. A ne znam, ako s nekim, neko je li me zvao da idemo orat nekom drugom. I tako bi nam se platilo. I... I moja devojeta, ti si tako čitao život, znači, jesi radila sve dok je otac bio živ s ocem, jel? Pa ja sam već pomalo, on počeo istariti, ono, zarati se od ozgur, gori ona, kak se zove, mahnjača, pojde pucat i on ovako česma nam, prit kućom blizu, ode se abdesit, on hoće se abdesit, a on poleti ovak tam, poleti vam da upanje, rekao, dragi otac, pa što tak, pa kaže, straj me, oj, ubit će me, nećem, rekao, ne dojim, Bog. Nek' je sam pošalje od ozgoronu granatu, rekao, ja sam jaka, ja će zgrabiti ovako u ruku i bacit će je dalje, neće tebe ubiti. Kaže on, pa baš je tak, jes, ja imam moć, jaka sam, ja sam bila jaka, sad pogledam se ima kako krupna. Ali hajde ja ću sve staje dok se ti abdesiš, ja hajde u kuću polaki, on ide. I tako je to i bilo, radili smo o zemlji, bilo je to i lijepo, ono sve prirodno. Da. Tu brat Fehim, on je se oženio tam iz sela Kolića. Onda naša sestra Hatiđa, njezin brat Ramčin odveo našu sestru Hatiđu u zamjenu. Ona je sedmero djeci rodila, moja sestra Hatiđa. Čuj zamjenu, kako to dadneš sestru, dobiješ snahu, jel? Ja, pa je tako. To se potrefilo. Tako se potrefilo. A daj mi kaži, ja. Devojta, jeste to braća i vi sestre, osim Ekteba, jeste ušli u školu? Pa nije nam išla ova tamo u Briždju sad za Ramizom, ja pojdu pričat, to je bilo kušlat neki muškarac i djerko, sad će on ja. A nije te taj zlostavio što je išao, jel? Nije, samo aha, ja tu pa vidi, ja sam mislila da se to ispričao. No, ja pa ne, nisam se dala. Dobro, a šta je taj htio što je došao, taj muškarac? Kaže, ja ću reko očekat, ima jabuka divlja kada se ulazi, dobra. Reko, moram te Ramze očekat, to si ti, vam iz ovog sela Briždja, Ahmića. Kaže, ma ja, hajde, nek se, šta si došao, ne znam. Ja tebi neću reći, hajde sjedi da pijemo kahvu, meni nije do kahve da je pravim, da je pijem. Reci mi samo da ti reknem. Ma evo, kaže, šta sam došao, ima tvoja sestra Mina, hoću se oženiti, nisam oženjena. A, on begensu sestru. Ja. Kaže, pa te pitam, kakva je? Rekao, Ramze, kakva je, znaš kakva je, dobra je, vodi je, ali fino sa ženom. Nemoj biti to od vrata. Kože, ja dobro. Vidjet ćeš, rekao, ženije. I tako i bilo. Sedmero djeci je rodili, najmlađa je Mina tam. I sad su zajedno, jel? Ja imao sad ona sinove, čjerke. Od djeci je djecu imao tog. I ovdje ona za Ramze, rekao, Ramze, onaj, kakva ti je moja sestra, moj otuko, Boga mi, sve bilo kako si ti rekla. Ništa nisi slagao. Ja. Ja, ferim. Drava, mlada, vodi je, na vrijeme je. I... A deda, pitam, ovo što si pošla pričat, kažeš, nisi mogla jest ništa kod kući, leđa mokra, šta je tu bilo? Aha, tu sam ja u bašti radila i odrada, ono, ili je bilo ljeto. Ja. Idem, Arku, u sobu, malo ću sjest, pa ću sebi napraviti bilo šta. Nisam mogla hrani luk. Prasa, to isto. Nije ti godilo? Na mogu nikako, kad je počela mrt vegetu. Kad mi neko rekao, devo, jedi ovu hranu, tu je vegeta. Hoće duša na nos, ja. Ja, kad bi rekao, umri, onaj, neko umrijem, ali ja tu ne mogu ud. Eto, tu sam troje nabrala, imam još nešto. I ovako, kad negdje odim. Mislio sam, znaš, da te nije rekao zdravlje bilo šta napustilo, da nisi bila slaba, loša. Pa dobro sam ja ipak, eto kak sam bila bolesna, mene su nanosili masnilo od odgori sela. Tamo sad, odavljam kad krenijete tamo kući, ima onaj lager se zove. Tamo iza Leptira prodavnici je, pa ćete doći ona prva rijeka,
Preko nje priđete, pa ima ovako na levu stranu malo, malo čimena i tu je i česma voda. Tu je bilo malo, malo ambulante. Tu su mene iz sela dozgo snili na nosilima. U mene sve bilo otkazalo od nahlade i ukrom je neko unutarnji veš. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.